Aj znači ću se da ti nađe. A ne? Aj znači. Jer tražim jedan, tražim drugi i od. Evo i ja igram. Kako to priča? Mogu ja tu. Sao je rođe se. Marko, jel igrate Marko? Sale? Marko! Jel igrate Marko? Čekaj, jel on. Onda ti se. Čega to? Ajde. Dobro, to ti je, šta? I za tebe? Koji za njoj je to, šta? I meni nije da... Evo, ja sam ovdje za tebe. Ajde, Ivane! Počujem, ajde! Ali za njih, za mene je dobro, znaš, zato što neće biti meni da umiče. Dobre! Što mi se skinalo, mislim, ono je na kontranu, evo te. Pitanje za Bebića, alo! Viš, tvoj, evo te, šta je to? Pa ne, neće se produžiti za godinu dana, boravak, evo, mislim, otkud znaš? Ja, evo te, šta? Šta ćeš? Šta ćeš sad? Ja sam rekla, ja sam znala, rekao, nema šanse. Ja sam se nadao da neće otići, ali otkud znam, razumiješ? Na bolje ovako, šta? Meni je lakše što je tu, sad da znam šta će biti, razumiješ? Kapiraš i zbog tebe šta jebote, i ti tamo znaš, značiš na čemu si, to je to. Nema šta ti, ja smo sve pričali, ono što sam ti rekao, sve stoji. Ali bez obzira na to, bolje ti je, razumiješ? Nećeš 100 godina ostati još. Upravo to. Ne, znam nešto mi mučio. Kad se to reši, ako posle mimo toga ostane opet duže, ona se toga vjerovatno plaši, znam da ih htjela da ide. Znaš, vjerovatno... Ajoj, ma ne. Ma de. Još je svima sve tamo razdelila, ono kozmetiku raščerupale su. Puno znam što je to radila. Neće imati ništa. I sad još ja kažem umjesto da nama, meni i Slavčici ostaju koji smo tu svi, ono znaš da je sačuvamo. To je sam ja rekao, ne znam što je uopšte. A sad neće imati ništa, a sve do ono. Pa neki im ode, neki im traži, neki vrate nazad. Neki vrate, što ma da su one razdelile svima reći. Objasni im reći, jebi ga. Takva je takva stvar.